Koliko ste zamenili do sad? Molim? Koliko ste zamenili do sad? Dosta, tek smo počeli. A? Tek smo počeli. Ide brzo, a? Pa za ovih 3-4 dana negde oko 70 komada. Koliko dnevno? Pa nema pravila, negde ne idemo na neke probleme, negde nema problema, recimo kad nema problema nekih 25 do 30 komada. Aha. E su jarče ove što stavljate od ovih što su bile? Pa znate kako, moć je maltene ista, ali manje to što struje. Ova nova što stanemo 44. Nekakav utisak je da je grad do sad bio u nekom polumraku. Do sada. Aha. Sad bit će u polumraku. E, to pitan zato. Je to niška firma podizvođač ili? Hm? Tako je, niška firma. Razgovarao sam ja sa ovim Mikolčićem i menjakom mojim. A plan imate gde šta radite sad? Naravno. Gde idete sad? Kozaračko? Ne, ne znam kako se zove ulica. Jesi naučio ulicu? Sremsku završavamo danas. Sad smo ovde 3-4 lampice ovde, pa se vraćamo ovamo u Narodnih heroja. Evo, znaš ulicu. Oko Rode. To radimo sve. Mišlija? Da. I koliko mu treba za jednu? Sve zavisi od problematike, ako niti na neki problem gore trebamo neki 15-20-25 minuta, ako nema problema to je kako treba 10-15 minuta. A kako znate da radi sjelić, da radi ovo mesto? Pa ima ekipa koja proveri uveče. A, bravo. Gotovo? A? Molim? Gotovo? Nije, nije, sam skidao ovu pa treba dugo da stavi ovu novu. A drugačiju stavlja ili sjelicu menja? Drugačiju stavlja. Drugačiju? Tako. Bravo, dečko. Evo, pokazat ću. MM Light Plus. A ti kako se zoveš? Frank. Bravo, hvala ti puno. Hvala. Portal Pirot Plus online, gledaj se danas. Samo Pirot ne poživaju i građani. Novo osvetljenje i... Malo ste kasnili, ali dobro. To li je to novo? Ja, to je to novo. Šta je sad tu, to šta je? Tako, lampa, 44 vati, led, šrederova. Šreder? Tako je, izuzetni proizvođač. Svaka čast. Dugotrajno, sa garancijom. Znači, bez brige. Je li, ali to pregori, ne pregori? Može. Sve pregori. Pa znate kako, sve ima rok trajanja, ali ovo je malo kvalitetno. Evo ga, sišao je s neba. Al, al, vera. A šta sa ovim radite? Razdužujemo gore u komunalnu. A, kod njih. Koliko ti šefe treba za jednu, ako je sve okej? 10 minuta. Vi treba da... Koliko da uradite? Negde 7000 čini mi se. 6800 ovdje. Eto, vidiš. Sve znam. Živjeli srećno. Tako. Ćao.